Iako namenjen mladima, komad je zabavio i starije. Iskreno mislio sam da će biti onako pomalo edukativno, da je namenjeno klincima. Kada čuješ uopšte o čemu se radi i po naslovu predstave Zaštita, pre svega, ovo je jedna tako dobra komedija sa toliko dobrim forma da sam uživao i smeo se kao nikada do sada. Ivan Zekić, koji je napisao komad Zaštita pre svega, kaže da pripada generaciji i okruženju koje se odgovorno ponašalo prema zdravlju u ranoj mladosti i zato je predstavu namenio dečacima i devojčicama koji polno sazrevaju. U moje vreme, što nije bilo toliko davno, generalno uvek vodilo računa o tome, bar ti krugovi u kojima sam se ja kretao, što mislim da je jako dobro bilo za mene i za sve te ljude i mislim da to je nešto što je jako bitno. Ova predstava između ostalih govori o tome na neki duhoviti onako način, nadam se. Mi ćemo se truditi da odigramo i u širom Srbije, tako da će tu biti ljudi starih, ali da je srednjoškolcima kojima je predstava namenjena kao edukativnog karaktera, da će im negde lako, tema ćemo onako kliziće i bit će im interesantno. Ostale uloge tumače Radovan Vujović i Nađa Mašićević, reditelj je Vladan Đurković, a prva repriza je 22. maja. Pa ste ušli, brate, a?